I pored svima ljudi, evo mene opet, u današnjem klipu radimo nešto što, to jest radim nešto što do sad nisam radio. Znači ovo će biti posebno klip gdje ću ja odgovarati na neke vaše komentare. Bili to čisto komentari na nešto ili pitanja, prokomentarisat ću ili ću odgovoriti u zavisnosti od toga šta je. Pa ovako, za sad da počnemo. Znači ovo je bio neki komentar, nisam pisao čiji su komentari, ko je tačno pisao komentare, pisao sam samo komentare, tako da ću čitati šta ste vi napisali. Brate, kreni sa Srbijom ponovo, molim te, to što te Poljska izda u sred rata nije razlog da moraš da prekineš serijal. Koliko me sećanje služi, ovo je komentar koji je povezan sa Europa Universalis četvorkom, sa mojom kampanjom sa Srbijom. Pa možda bi nastavio taj serijal da nisam updateovao verziju Europa Universalisa, tako da onu stariju ne mogu da igram. A taj load game je bio tipa iz verzije 1.17 ili 1.15, a trenutno imam verziju 1.23. Tako da ne mogu da igram to. Da li ću početi da snimam ujedno, bar da ti odgovorim na to pitanje, pošto nije postavio taj dečko to pitanje, ali znam da bi postavio verovatno. Da li ću početi da snimam ponovo EU4 sa Srbijom? Da, ali ne baš u skorije vreme, iz dva razloga. Zato što sam obećao ću da snimam neke stvari što se tiče EU4 čim budem završio sa Poljskom. A drugi razlog je to što ovim novim updateom sad, bar ovaj 1.20 pa na gore, se mnogo teže igra sa Srbijom i mnogo teže napreduješ kad igraš sa Srbijom. Tako da, kad bih mogao sad, sa ovim znanjem o EU4, da se vratim i da igram tu verziju i da igram sa Srbijom, napravio bi haos. Strašno. Ali dobro. I također pitanje pitanje na jednom od Europa Universalis klipova, nije li ovo predugo? Klipovi Europa Universalisa sam rekao da će biti svi preko sat vremena. Neki su čak i po 2 sata. Mislim, nisu 2, ali kad ih snimim preko 2 sata, ja ih podelim na pola. Tako da nekad snimim klip i od 3 sata, pa ga podelim na 2 ili 3 dela, zavisi. Jel predugo? Mislim da ne. Zato što nisam u fazonu da snimam i da snimam samo kad je rat. I da bukvalno da mogu da radim šta hoću između i onda samo da vam izvučem tipa kad je rat ili tako nešto, kad je eto ajde kaži nešto što nije rat, a da je malo zanimljivije. Bolje je lepo da vi vidite kako ja radim s diplomatijom, da li je to dobro ili ne, totalno je nebitna stvar, ali bolje da vi vidite šta ja radim, kad ja radim, kako radim, na kakva pitanja ja tamo odgovaram i kakve ja zaključke i postupke imam, zato što ne znam, nekako imam osjećaj da je nekako bolja komunikacija, tako da eto, to je odgovor što se toga tiče. Onda, mislim da se ovaj dečko, da mu se kanal zove nešto, ima nešto, neke veze sa piratom, i znam da mi je jedno 100 puta napisao ovaj komentar i mislim da sam u nekom od klipova odgovorio na taj komentar, ali ajde da mu odgovorim sad. Snima Europa Universalis četvorku sa južnoameričkim plemenom. Da, hoću, snimat ću EU4 sa južnoameričkim plemenom, ali pre toga imam jedan projekat koji sam baš onako slatko isplanirao. Taj projekat će biti čim završim sa Poljskom, a uskoro se bliži kraj ovog s Poljskom, jer mislim da smo preturili 1600 tu, tako da je ostalo otprilike oko 200 godina do kraja igre, tako da nismo daleko, bar što se Poljske tiče.
tako da će uskoro i taj projekat i posle tog projekta će sigurno ići neko južnoameričko pleme, zbog toga što su ona jako zanimljiva za igru, a ujedno i malo teža. Tako da eto. Onda, sljedeći komentar. Ovo je star komentar, ali sam ga ubacio svakako, zato što želim da odgovorim ljudima, jel te, i na ovo. Europa Universalis klipovi su ti 60 minuta, Mountain Blade 10 minuta. Da, bili su mi EU4 klipovi ono tipa po sat vremena, snimao sam 15 minuta klipove Mountain Blade-a. Zašto? Mislim da sam u jednom od klipova odgovorio na to i evo odgovorit ću opet, pa vi proverite da li se slaže ili ne. Ne znam stvarno da li sam odgovorio i kako sam odgovorio, ali vrlo dobro se sjećam kad je meni taj komentar, jel te, napisan i zašto sam tad snimao toliko duge EU4 klipove, toliko kratke Mountain Blade klipove. Zato što sam imao u rezervi jedno, a da se ne lažem, ali jedno 2, 3 do 4 klipa, ja mislim da nikad nisam imao preko 4 klipa u rezervi više. To je ono neki limit, pošto nema memorije toliko u kompu da mogu više klipova da držim u rezervi. Zašto sam snimao tako? Zbog toga što sam imao u rezervi Europa Universalis klipove, a nisam imao Mountain Blade klipove. Tipa imao sam 3 EU4 i 1 Mountain Blade, i kad sam, jel te, uploadovao taj koji sam imao u rezervi Mountain Blade, ostalo mi je samo ti od po sat vremena Europa Universalis. Onda sam gledao da vam izađem u susret, da snimim Mountain Blade klipove, iako nisam imao nešto pretjerano puno vremena za to. Gledao sam da vam izađem u susret ono maksimalno, tako da eto, zbog toga je to bilo. Onda idemo dalje. Napravi Rimsku republiku sa Južnom Italijom. Kad kažeš Južnom Italijom, pretpostavljam da misliš na Napoli. Tačnije da misliš da se odcepim prvo od Personal Uniona sa Napolijem, što se tiče ovog Aragona, pa tek posle toga da napravim Rimsku republiku. Okej, da, ali eto, to je samo još jedan od projekata, ajde možda se kaže, koji su eto u obziru. Znači taj projekat koji sam isplanirao, američka plemena, pa tek onda tako nešto, jer izbacivao bih ja to češće da ja snimam samo jednu igru. Tako da eto. Onda, kaže komentar ovako: snimi Crusaders Kings 2 zato što niko sa Balkana ne snima. Eto, iskren da budem sa vama, za Hearts of Iron sam mislio da je teška igra. I mislio sam da nikad neću skapirati kako da igram Hearts of Iron 4 i skapirao sam. I mogu da kažem da mi je trebalo ono vremena da ja uđem u štos kako to da igram, ali sam skapirao i manje više igram i čak što više u poslednje vreme ga bukvalno nisam ni gasio. Crusaders Kings 2 sam prvo skinuo, znači prvo sam skinuo Crusaders Kings, pa tek onda Hearts of Iron i Europa Universalis. I mogu da vam kažem da zanimljivije mape mi ima Crusaders Kings, iako ima mapu samo Evrope i malo Azije. Tačno mislim da nema uopšte, ima nešto mali delić Azije, ali svakako nije ni bitno. Zanimljivo mi je to odrađeno i zanimljivo mi je odrađeno što možete vidjeti vladare, njihove dinastije, njihove naslednike, braću, sestre, tetke, teče, ujne i celu kompaniju. Ali ja stvarno se ne slažem sa tom igrom. Znači, ta igra i ja smo crno i belo. Ne idemo, jednostavno ne može. Ja ne mogu, probao sam, ne ide i iskreno mrsko mi da se cimam da učim da snimam to, zbog toga što znam da neću moći da snimam i taj serijal, pored, jel te, ova dva koja trenutno snimam, i jel te onih serijalčića koji idu, jel te, petkom Hearts of Iron, ako hoćete da dodate kao treći serijal, plus što sredom snimam, ajde kaže, recenzije ili nešto o nekim igrama, tako da teško posao ću pre svega da stignem eto da snimam, a sad baš da učim da bi snimao jedan klip nedeljno, već sam to jednom uradio,
ne znam. Iskreno, uradit ću to, možda ću nekad snimati Crusader Kings 2, ali sad trenutno ne. Dalje. Igra je neki mod kao na primjer Modern Day, kao Srbija sa Vučićem, mislim da bi to bio pravi izazov. Ovaj klip je u vezi Hearts of Iron 4 i iskreno nemam kupljenu Hearts of Iron 4. Od te franšize, jel te, Crusader Kings, EU4 i Hearts of Iron, samo Crusader Kings imam na Steamu. Sve ostalo mi je, jel te, nekim drugim putem nabavljeno. Tako da ne mogu da snimam jer modovi za ovu verziju koju ja trenutno imam ima ih vrlo malo i ne verujem da ima baš taj mod koji meni treba, ali proverit ću. Ako budem mogao da pronađem mod Modern Day, snimat ću svakako, što da ne. Onda dalje, sa kojim programom snimaš? Trenutno zvuk snimam Audacityjem, mada se nekad desi da snimam zvuk preko OBS-a, ali mi je to mnogo veliko cimanje. Klipove snimam preko Mirrorless Actiona. Ok, onda dalje. Snime Victoria 2 The Hearts of Darkness. Tu igru stvarno nikad nisam u životu upalio. Stvarno, znači bukvalno nikad u životu nisam upalio i iskren da budem, mislim da nikad u životu jedan jedini klip te igre nisam video. Kako znam, a znam koja je igra u pitanju, znam zbog toga što koliko sam ja upućen po komentarima nekih stranih youtubera na EU4 klipovi i tako to, mislim da je to bila neka preteča Europa Universalisa. Nisam 100% siguran, ne želim da grešim dušu, ali mislim da je to Paradoxu bila neka osnova da bi kasnije napravio Crusader Kings, EU4 i Hearts of Iron 4. Tačnije ne samo te, naravno, nastavke Europa Universalis, Hearts of Iron, 2, 3, 4 i sve to. Mislim da je ta Victoria 2, The Hearts of Darkness bila neka osnova da bi se sve ostalo napravilo. Koliko sam ja skapirao iz komentara, ali nikad nisam gledao to i iskreno da vam kažem, baš me nešto i ne zanima. Zato što igram Hearts of Iron 4 i EU4. Onda dalje. Opet komentar istog onog pirata, hoćeš li snimati EU4 sa nekim američkim plemenom? Da, snimat ću, kao što sam rekao već malo pre, tako da mislim da nema potrebe da pričam istu stvar ponovo. Onda, da priđemo na jedan klip što se tiče Mountain Blade-a i tu sam dobio mnogo dobar komentar. Jednu polupretnju, čuješ li bre? Igra je Anno Domini 1257. Ok, da, kapiram, igraću ja Anno Domini. Ali, kad, brate? Kad? Evo, pazi ovako. Znači, snimao sam Mountain Blade. Kad sam snimao Mountain Blade, svi su pisali po komentarima, igri Mountain Blade Warband, zašto ne igraš Mountain Blade Warband bolje? Ok, ja počnem igram Mountain Blade Warband, svi mi pišu po komentarima igri Mountain Blade The Viking Conquest. Jel te? I ja kažem, jel te, u starijim klipovima, početkom ovog serijala Mountain Blade Warbanda, kažem da kad budem završio sa Mountain Blade Warband serijalom, počet ću sa Viking Conquestom. Posle toga više niko ne spominje Viking Conquest, svi kažu igra Anno Domini. Ljudi, a ja lepo ja da vam napravim neku anketu ili tako nešto, pa se vi lepo dogovorite šta ja da igram. I šta bude od tih, ajde kaže Mountain Blade modova ili Mountain Blade, ajde kaže igara imalo najviše glasova, već to snimam. Ja ne mogu sad da snimim, tipa da snimam EU4 sa američkim plemenom, da snimam EU4 sa italijanskim, sa južnom Italijom, ne mogu da snimam sa Srbijom, Poljskom, da snimam Mountain Blade Warband, da snimam Mountain Blade Viking Conquest, Anno Domini, Modern Day na Hearts of Ironu, obično Hearts of Iron s Jugoslavijom i sve to snimam u isto vreme. I ja svaki dan da izbacim jednu različitu stvar. I ko će da gleda? Ti si došao da gledaš Anno Domini i dođeš super, gledat ćeš Anno Domini, odgledat ćeš taj klip i boleći te uvo da dođeš sutra dan na moj kanal dok ja ne izbacim sljedeći Anno Domini klip. I isto to važi za svakog
ko je rekao različitu stvar. Ok, ja stojim iza toga da ja, jel te, trebam da ispoštujem vas kao, jel te, ljude koji pratite moj rad, gledate moje klipove i sve to, ja to poštujem. Hvala vama. Ali ja nikog od vas ne silim da vi gledate moje klipove, niti da bilo šta radite što se tiče mog kanala, niti da šerujete, niti da lajkujete, niti bilo šta. Niti ja na bilo kakav način vas prisiljavam se vi subscribe-ujete na moj kanal. Ne. Subovani ste, lajkujete, šerujete, komentarišete po vašoj volji. Sve što vi želite. Ja sam lepo rekao, ja ću da snimam šta je u mojoj mogućnosti u tom trenutku. Ja ne mogu svakom od vas da izađem u susret. Ja bih najradije voleo kad bih ja mogao svakom od vas da izađem u susret i da snimim klip koji vi želite da gledate. Ali ne može. Ja bih voleo kad bi ja mogao da snimam neke igre koje se meni igraju, koje bi ja hteo da vidim na mom kanalu, pa makar ih niko ne je gledao, ali bih ja voleo snimam te igre, ali ne mogu. Ja imam komp iz 2008. godine. Alo, 10 godina star komp. Ja snimam, ja privatno igram ono što mogu da igram, a ne ono što se meni igra. Ja bih najradije voleo kad bi ja mogao da igram, ne znam, evo sad kad bude izašao Mount & Blade Bannerlord, ja bih najviše voleo kad bi ja mogao da igram na najvećim specifikacijama. Da ja kupim igru, izdvojim 50 evra lagano, kupim igru, pustim je na najveće specifikacije, snimim i da me boli uvo, zato što znam da to niko na Balkanu neće da uradi. Jedino znam ko će sigurno da snimi klip o tome, a to je HCL. Znači, ko prati balkansku scenu, ili još bolje, eto, tačnije, ko prati hrvatsku scenu, zna ko je HCL. Znači, Igor iz HCL-a će sigurno odraditi recenziju i možda će snimati Mount & Blade Bannerlord zbog toga što on prati, jel te. A on prati u suštini sve što trenutno izlazi i sve to snima. Inače, niko drugi neće snimati to. Ja bih najradije volao, zato što će privući sve koji vole Mount & Blade i doći će da gledaju. Ali ne mogu, brate. Ne mogu. Eto. Snimao bi ja Skyrim. Ok, mogu i nekako, ali secka. Snimao bi ja svašta nešto. Mislim, izašao je Skyrim u virtual realitiju. Zašto da ne igram to? Ali ne može. Jebi ga. Tako da dosta sa tim. Mislim, dosta s ovom temom. Da pređem ja na sljedeći komentar ili pitanje, sad ćemo da imamo šta je. Stančno počni snimati tips and tricks za igre i više ljudi će saznati za tebe. Ok, mada sam ja tips snimao, tricks ne. Tips za Mount & Blade sam snimao, ali za običan Mount & Blade, mada u suštini isti je kao i za Warband. Ništa se nije promenilo. Možda i ako jeste, to su neki sitni detalji, totalno nebitni. Sam snimao i mogu bih to da ponovim sa malo, jel te, boljim kvalitetom. Ali vidjet ćemo i ne samo za to, eto, možda i za Hearts of Iron ili tako nešto, mada ne mislim za sebe da sam dovoljno kompatibilan da mogu da radim tako nešto, da imam dovoljno iskustva da mogu da radim tips and tricks tipa za Hearts of Iron, ujevate, za Hearts of Iron ili tako neku igru. Generalno ni za Europa Universalis 4, iako igram preko onog godinu i pa dana, 2, koliko već, ne mogu ja da dajem takve tips and tricks zbog toga što i ja iz dana u dan saznajem neke nove stvari koje nisam znao i tako to. Za Mount & Blade bi možda i mogao zato što ga igram tipa još kad sam bio klinac, prvi Mount & Blade kad je izašao tipa 2008. 2009. ne znam, tako nešto izašao i tad sam ga igrao, piratska verzija, jebi ga, ali sam ga igrao i mogu da kažem da od tad već znam kako se šta radi, ne sve, ali većinu stvari, tako da za to mogu. I verovatno ću obnoviti taj klip. Onda, zna li neko kako ide rangovanje oružja od najslabijeg do najjačeg? To je teško pitanje. Inače, to je postavio jedan od stalnih ajde kažem, gledalaca ovog kanala, gamer, znam da ti je slika sa nekim likom koji je tipa bodybuilder, tako nešto, a ne mogu da vam popamtim imena svima.
To je mnogo teško pitanje zbog toga što Paradox nigde zvanično nije objavio listu oružja po jačini. Paradox je objavio sliku i jedan pozamašan tekst o one hand i two hand oružjima i generalno svim oružjima i o klasifikovanju tih oružja, o njihovim, kažem, ne znam kako to da vam kažem, ali ko je gledao tipa klipove kad sam snimao Summoner's Wars i to, pa tipa kad rune imaju common, uncommon, rare, epic, kako već ide dalje, nije ni bitno, ne znam kako se to kaže, neću sada lupam gluposti, ali to neko rankovanje ili kako već, objavili su. Ja sam u mnogim klipovima ostavio link da vi vidite tu sliku, čak sam u jednom klipu, ja mislim, i ubacio sliku u klip, da možete da vidite kako to funkcioniše i šta vi trebate da tražite, tipa šta je, da li je bolji masterwork ili heavy ili tako nešto, znači sve to piše tamo. Onda sledeće, kako da dobijem besplatnu vojsku? A to sam odgovorio u 27. klipu ovog serijala Warbanda, to jest Mountain Blade-a. Besplatnu vojsku, mislim da je 27. možda 28. ne znam. Mislim da je 27. Nije ni bitno, svakako. Odgovorit ću opet. Besplatnu vojsku možete dobijete samo na jedan način, a to je da bukvalno napadnete grad i kad napadnete taj grad i kad ga osvojite, vojska koja se predala, u stvari lažem, ima više načina, možete napadnete bandite ili protivničku vojsku ili protivnički grad ili zamak i ta vojska koja se preda ima velike mogućnosti da će preći kod vas. Tako da možete da ih uzmete bukvalno besplatno. I to je jedini način da dobijete besplatnu vojsku. Onda, isti taj dečko je napisao odmah komentar ispod kako da dam deo oklopa nekom vojniku. Deo oklopa možeš da daš samo kompanjonima. Kompanjone možda nađeš u kafanama, u svakom gradu bukvalno možda nađeš jednog. Naravno oni menjaju lokaciju, ali u suštini kad god dođeš u neki grad imaš bar jednog. Tu, možda im daš tako što odeš na parti, kad ih unajmiš, odeš na parti, odeš na njih, ideš da pričaš sa njima i pitaš ga da li možeš da vidiš njegove kvajpe. I kad ti on kaže da možeš, svakako će ti reći da možeš, zato što ne može da ti odgovore ništa drugo. Kad ti bude rekao da možeš, otvorit će ti se onaj interfejs gde ti možeš da stavljaš oklop njemu, možda mu stavljaš oružje, konja, tako to, rukavice i tako. Znači, eto, to je to što se tiče kako da daš oklop vojniku. Šta trebaš da stisneš da otvoriš chat menu? Mislim da je Ctrl-Shift-Tab, ali da pre toga trebaš da imaš uključen cheat, to jest da enableš cheat u konfiguracijama igre, pre nego što uključiš. Znači kada otvoriš Mountain Blade, otvorit će ti na Play Mountain Blade, Configurations, Exit, otvoriš konfiguracije i trebalo bi da imaš dozvolu da uključiš cheat i onda ćeš moći. Nisam 100% siguran, sad ću grešim dušu, nisi se pripremio za ovo pitanje, ali mislim da je Ctrl-Shift-Tab ili tako nešto, ima svakako veze sa tim, dok ne izađe ovaj klip, eto, pošto neću moći sad, da ubacim u ostatak klipa kako je to, napisat ću ti dolu u deskripciji kako da otvoriš cheat menu. Ili u komentaru, tačnije, napisat ću jedan komentar dole zasebno kako se otvara cheat menu. Sljedeći komentar, možete mi pomoći, počeo sam da igram Mountain Blade i ne mogu da imam više od 28 vojnika, zašto? Zato što ti je ili leadership mnogo mali ili imaš mnogo mali renown. Sad, nešto od ta dva jeste, čak sumnjam i na još jednu stvar, pošto vidim da mnogi od vas to pišu, može lako da se desi da ne možete da imate više od 28 vojnika zato što vam je to demo verzija igre.
nisam 100% siguran, ne mogu da stanem iza ovog što sam sad rekao, znači jedno 20% sam siguran za to, ali može i to da bude. 100% sam siguran da je to što nemate leadership i nemate Renown. I odmah da se bacim na sljedeći komentar, šta je to Renown? Pa Renown je, jel te, koliko vas ostali lordovi i ostali kraljevi, ostali ljudi, jel te, poštuju. I to, jel te, to mi je nešto kao respekt, a to dobijate time što, jel te, rešavate, mislim, misije, to jest questove, ali najviše se dobije iz siege, iz zauzimanja gradova, iz siege, to jest, ili kako već, kako god hoćete, i iz borbi u polju, bilo gde, ono, protiv bandita, protiv koga god. Turnirima isto, naravno, na turnirima se također dobija Renown, mislim da se tu dobija tipa 30-ak Renowna, nisam 100% siguran. Onda dalje, da li može da se skine full verzija? Pa mislim da ne, zato što koliko sam ja upućen, bukvalno od 100 torrenta jedan je sa full verzijom i to je to. Možda nisam u pravu, ne kažem da jesam, ali koliko ja znam i koliko ja imam staro iskustvo, jel to, torrentima, bar što se tiče Mountain Blade-a, dok ga nisam kupio, svaki bukvalno torrent je demo verzija. Tako da u najboljem slučaju bi vam bilo da kupite, ali ako možete da priuštite, mislim, možete svi da priuštite sigurno, mislim da je oko 5 evra na G2, čak kad su neke akcije i manje, ima za 2-3 evra sigurno, tako da nije vam skupo, odvojite tipa 300 dinara i odete kod nekog drugara koji ima karticu i date mu 400 dinara, 500 i bukvalno, eto, zašto kažem skupite 300-400, zato što igra toliko, dajte mu 500 dinara zbog toga što znam kako to funkcioniše i kad kupujete igre, to jest kad vam neko kupuje igre, jednostavno igra možda košta 3 evra i 50, ali on mora da ima više na svojoj kartici da bi on mogao, jel te, da kupi tu igru za 3,50. Znači ne može da ima 3,50 i da kupi igru. Mora da mu ostane nešto na računu. Tako da, eto, najboljem slučaju kupite igru, ako ne, onda tražite po sajtovima gdje možete da skinete full verziju za džabe. Onda dalje. Stanča, brate, molim te, snimaj Age of Empires 2 ili 3. Razmišljao sam i iskreno, pre nego što sam ponovo počeo serijal sa Europa Universalis 4, razmišljao sam da umjesto tog serijala bude Age of Empires, ali sad, pošto sam već debelo zagrizo u EU4, teška posla da će taj serijal da ugleda svetlost dana u skorije vreme, tako da može da se desi, neću da sad poričem da neće biti, može se desi da će izaći nekad Age of Empires, ali ne mogu da vam garantujem kad. Dalje, sljedeće pitanje je, jel si kupio Mountain Blade ili si skinuo? Već sam odgovorio u prošlom pitanju, kupio sam Mountain Blade i to sam kupio cijelu franšizu za 9,99. Ja sam to već rekao nekoliko puta, ali eto, ponovim opet, znači kupio sam sve za 9,99, a sad imate i za manje pare. Samo kad su akcije, naravno. Dalje, kako ubrzavaš u toku igre da dođeš brže do nekog mesta? Samo CTRL i space, klikneš prvo gdje želiš da ideš, pritisneš CTRL i onda držiš space, to jest držiš CTRL i onda držiš space i samo piči, bato moj. Onda dalje, snimaj Stronghold Crusaders. Stronghold Crusaders mi je, znači, generalno od svih Stronghold igara jedino priznajem Stronghold Legends, sve ostalo mi je, znači, smorčina teška. Ne znam, nije mi zanimljivo, ne znam, nije mi to, ne uživam toliko u toj igri. Voleo sam pre kao klinac sam igrao i Legends i Crusaders i šta sve nisam igrao, onaj prvi, oni Strongholdovi, oni bedni, onako, svašta nešto. Tipa da pre Strongholda sam igrao neke kozake i tako ta
tako ta čuda, to je stvarno, to je bila igra. To, Kozaci su bili, znači, igra mog detinjstva, ujedno sa Princom od Persije i Need for Speed Underground. Znači, to su bile 3 igre mog detinjstva. Mislim, mog detinjstva 3 igre, jel te kaže tog detinjstva, to je još dok sam igrao na kompu. Ono pre i što sam igrao na PlayStationu, Sega i to su već druge priče. Kako se postaje kralj? Kralj postaneš vrlo lako. Uzmeš lepo vojsku, odeš u neki zamak koji nema puno vojnika, znači vidiš da tipa ima 100 vojnika u zamku, a ti imaš vojsku od 80, ne moraš i toliko, treba ti 50 da bi zauzeo nešto, a realno. Evo vam jedan tip. Znači ovako, tip and tricks. Pazi ovako, znači skupiš vojsku od 50 vojnika, odeš nađeš grad koji, ili teška posla ćeš naći grad, ali možda nađeš jedan zamak, to ti je dovoljno sasvim za jedan početak, onako sladak. Odeš do tog zamka, pre toga proveriš da li si možda u negativnim odnosima sa tim kraljevstvom, ako nisi, to se vrlo lako rešava, napadneš seljake, njih ima 10 otprilike u grupici, možda ih nekad ima i manje, ali maksimalno je tipa ono do 11, 12, do 15. Napadneš te seljake, ubiješ ih, naravno to ti već otvara vrata za rat sa tim kraljevstvom, i onda dođeš do tog zamka, napadneš taj zamak, sad, napadneš zamak od 100, 150, 200, 300 vojnika, nije ni bitno, ali uradiš jednu bitnu stvar. Smanjiš battle size. Zašto? Zato što kad smanjiš battle size, neće se sponovati svih 300 vojnika iz grada, sponovaće se 70 do 100. I tebi će biti naravno lakše da ubiješ 100 vojnika nego 300. Kad zauzmeš prvi grad, i kad već tu skupiš vojskicu, onda vraćaš lepani battle size na maksimum, to jest na 150, i posle toga te bude baš briga. Sad, jeste to malo lakši put izbegavanja i sve, ali eto, to je moj savjet kako se postane kralj, jer samim tim kad zauzmete prvi zamak, vi ste sebi napravili kraljevstvo. Tako da, eto, naravno ako neko želi hardcore, uvek može da ima battle size na maksimumu, pa muči se, jebi ga, šta ćeš. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovih pitanja i komentara. Nisam naravno odgovorio na sve komentare koji su bili, jer su ovo tipa komentari od svih klipova koji su bili u proteklih mjesec dana, i svi komentari koje sam ja smatrao trebam da ovde, da odgovorim na njih. Ima možda nekih komentara koje sam propustio, ništa nešto sad preterano strašno, naravno bit će ovoga još za nekih mjesec dana kad se bude skupilo još komentara, pa ću napraviti možda još jedan ovakav klip gdje ću odgovoriti na neke te zanimljive komentare i čisto neke informacije da dam o kanalu. Ovaj klip je trebao da bude tipa jedan od kraćih klipova. Znate, kao, treba da bude klip od 10 minuta, ću ja da pročitam pitanja i da to bude to, a ja ga snimam 35 minuta, za ovo vreme sam mogao snimati Mountain Blade klip, tako da, jebi ga, ali dobro. Ništa, to je bilo to, eto, još jednom se zahvalim za 300 suba, i ja vam se zahvaljujem za 300 suba, mi smo bukvalno, od kad smo prešli 300 suba, prošlo je nedelju dana, mi smo stigli do 330, lagano. Tako da svaka čast, i nadam se da ćemo tipa za mjesec dana sa 300 na 400 i da ćemo još brže do 500 i tako dalje, ali se ne nadam da ćemo nešto da odemo tipa previše daleko, ne zbog toga što sumnjam u vas, nego zbog toga što sam ja, takav. Snimam kad mogu da snimam, snimam šta mogu da snimam i ne reklamiram se. Tako da, ne kažem da se neću reklamirati možda, ali znate kad ću se reklamiram? Reklamirat ću se kad budem imao komp koji će moći da podrži nešto što
je, jel te, nešto što je igrivo i nešto što ljude zanima, tad ću da se reklamiram zbog toga što ne želim da vičem u glas, imam flašu vode, u pustinji gde je 150 žednih ljudi i ja da vičem imam flašu vode i onda svi da se skupe i da vide da ja imam 3 kapi u flaši i onda svi da me pljunu i da odu. Znači ne želim dižem hajp oko nečeg što ne može da zadovolji ljude, tako da, eto. To je bilo to, ljudi. Nadam se ste uživali u klipu, čiji su komentari bili, nadam se su bili zadovoljni mojim odgovorima na njima i to je uglavnom to. Uskoro će i drugi deo klipa Europa Universalisa, sad bi ovih dana trebalo već, ako nisu izašli oba klipa Mountain Blade, onda je izašao jedan sigurno, tako da, eto, nadam se ste uživali, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Pozdrav, ljudi!